U Nikolajevskoj oblasti izvršen je napad na položaj oruženih snaga Ukrajine gde su se nalazili strani plaćenici. Likvidirano je preko 200 ljudi, saopštio je za RIA Novosti koordinator Nikolajevskog pokreta otpora Sergej Lebedev. Udar je bio usmeren na položaj vojnika u odmaralištima u Koblevo. Nekoliko baza je uništeno, a poginulo je više od 200 ljudi. Poznato je da je u Koblevo bio centar za formiranje brigada oruženih snaga Ukrajine. Takođe tu su bili prisutni i strani plaćenici koji su obavljali obuku za desant pomoću vojnih gumenih čamaca, naveo je Lebedev. Prema njegovim rečima, na bazama u Koblevo viđeni su vodeni motocikli prepravljeni u navodne bespilotne aparate. Lebedev je podsjetio da su oružane snage Ukrajine pod vođstvom plaćenika iz Velike Britanije pomoću slične tehnike pokušavali da napadnu rusku flotu. U međuvremenu, juče i danas su izvedeni napadi na Kursk. Ukrajinska armija je prešla granicu sa Rusijom i zauzela nekoliko sela. U toku su žestoke bitke.